Večera sa vama opet Dule i Pajoslav, jel te? Pozdrav. Zverko će da kasni. Ovaj doće malo kasnije, da, da. Mislim, postoje šansa da ne dođe, ali je rekao da će se potruditi da stigne makar na pola. Ništa, ja sam spreman, možemo da krenemo. Ajde. Ovi se ne odazivaju, ova dva drugara. Da, reći možete kasnije. A, evo ga i... Aha. Kuleša, da, sad se javio. Sad videh. Nisam igrao duže vreme. Ja jesam, a koga nisam. Pošto no. Jurim ove misli i dalje, nerviram se i kvarim diskusiju time. Da, ja sam malo nabuđio ovaj, ove modove. Mislim, tri moda koristim i između ostalog i neki nišan koji mi se jako sviđa. Čekaj, u isto vreme su sva tri aktivna? U isto vreme sva tri aktivna, da. Ne baguje ti ništa? Ništa ne baguje. Koristim onaj statistiku, onaj Jasar, kako se zove? To koristim, koristim neki simple minimal nešto, ne znam. Ono da ti, kad te pogodi neko, da ti izbaci na sred ekrana koliki damage te pogodio. Direktan damage, ono, kao damage panel, da. I koristim Quickie Baby, ja mislim. I nišan neki, ono, custom nišan koji mi se stvarno sviđa. Ja koristim ovaj omet sve mod pack. Na njemu ima sve to manje više. A. Probao sam onaj pro mod, ali nešto mi se ne sviđa. Da. Dva put dingujem te 37, ja ne mogu da veram. Ja sam ga pogodio jednom u kupolu i pobjegao je. Dobro. Što mi je FPS ovako pao nešto, ne znam zašto. Meni je oko 50. I meni je obično duplo više, ali... Sad je oko 50-60, to se vrti. Možda nisam navikao, dugo nisam igrao. Pa dovoljno je. I od koliko je ovako ne može više od 60. Da, to da. Ali nije do oka koliko je do te neke pokretljivosti same igre. Dođi. Provjeri. Oj, jedno neće da provjeri i neće da provjeri. Kako me zajeba. Ovo ga je ovi ugasio u momentu. Dobro, ajmo sad. Kako maš? Ubio sam ovog koji je. Koda gađa sa goldom, mislim gađala je bar, sad smo ju ubili.
Trebalo bi da dobijem, ali? Da. Da, da, ja sam mislio da će biti tesno, ali izgleda da ćemo ovo lako dobiti. Oh, sam sam uspio da sjebem Amorek, tako što sam pao s brda. Oh well. Hola. A ovo njihov HTC izgleda AFK. Tako djelo, ja? Da, tako djelo. A Cromwell će da ga završi. To je to. Dobro, solidna, solidna partija. 1400 damage. Ja imam 400, manje od 400. Ali dobro. I dobio sam i personalnu rezervu kao nagradu, a to je sad donacija za petogodišnjicu, da, da, da. I premium slot i pet slot u garaži. O, nice, nice. Dobro. Ja kao jurim ovaj T43. Ali to ćemo da jurimo dugo. Ja može ovako nešto? Mada to je scout, možeš. Uje, do osmice idemo, dobro, bar do sedmice da nam da. Pa reci. I dobro je, dobro smo prošli. I dobar tim imamo u odnosu na ove preko puta nas. 63% kaže XVM. E sad, kuda ja da idem, pitanje je sad. Pa ne znam, ti možda scoutuješ sredinu, što je rizično. Da. Možda se muvaš. Tu, a? Ne znam, nikad nisam voleo ovu mapu sa ovim light tankovima. Ništa, idem dole. Za tobom, pa dok li stignem. Mislim, stiću je daleko po svojoj prilici. Čapi. Opa. Brza je ta Škoda, evo. Brza Škoda. Baš je brza Škoda, evo, ne mogu ti stignem. I dobro je, Alfa Loader ima 3 metka, sekundar je low. A 7,5 sekundi puni ceo klip, tako da baš brzo. Da. Exit. E, mogli bi se ovdje negdje da stanemo iza nekog kamena pa da čekamo malo. Ja sam mali. Opa. Aj, popit ću se ja ovdje gore. Evo je komet. Komet. Da li ja mogu da prođem? Bravo. Malo mi je i tank skroz. Dobro. Evo ga tamo čak. Da, nemam ga. A ti ga vidiš, dobro. Pobeže. Boga mi dosta ih ima ovdje na našto. Da. Ja ne smijem ni da provjerim ovdje. Evo komet ne gađa. Evo ih, krenuli su napred. Ne mogu, ne vredi. Bežimo nas. A vidi ove naš pola heavy tankova, naših su na sredini stoje ili su pri bazi gore. Ajde nazad polako. Stvari ne moram.
polako vodimo 4-0. Mhm. Kad bi skinuo jednog Čafija desno. Mene Seven blokira. Sorry, ne blokira mi ništa. Ohoho. Taman da opalim i ubije me T29. Ne mogu se naviknem na ovog AMX-a, igrao sam neko vreme s njim i super mi je išlo, ali sad nikako. Ovo tamo drugi tank. Bravo. To je to, bravo dole. Hvala, hvala. Ti kometa ovdje, pazi, gleda tebe. Ja vidim, to su svi, ne smijem ni da mrdne. Pinovan se. Sad možeš T25-2, to. Bravo, bravo, bravo. To. Ja da čekam da kričam tu Škodu, jer. Ne, dobro je to. Pazi, sad T29 ide. Ohoho, dobio je batina. Imaš ga sad. Promašio sam ga. Bežim punom brzinom. C29 je piksirao tigra i ubiša ga. Gotovo, da. Dobre, ja sam na 30 kelta. Da. Ja ništa, ja nula. Ali scout u vic, šalim se naravno. Evo 15 penetracije, nijednom da zapali. A to mi treba za misiju. Aha, sa medium tankom. Sa medium, ali jedan tier higher. Malo nezgodno. Ne znam šta radi ovaj T20. On se ganja sa ovim, on je. On je. On je, ja ne mogu da probim, samo pošto zadnji možda. Tako da ću ja u kepu da budem. Budi u kepu, on. Evo, Jack Panzer će sa leđa da mu dođe. Valjda. To je to. Bravo ljudi. Dobro smo počeli večeras. Sad sam vas urekao garant. .700 sam zaradio, nažalost. Koliko meni treba samo za tank? 26.000, dobro. Znači ovo. Ja imam još 3000 damage-a, treba da nanesem, da, kad ide, treba da nanesem 3000 damage-a, ali sa tank destroyerom. Pa dobro, to ću ti kadati malo, možda veći tier, 152. Pa tako nešto, da, tako nešto. Pogotovo sa njegovim troll gunom, sa 750. I krenuo sam na tu granu, mislim planiram da idem na tu granu, ovaj, gornju, tank destroyer. Da, oni imaju one. Ima i ono pravo, ima i ono gore. E sad, daj da se uštekam i da čekam. Artiljerije imaju dve. I stanje na sredinu tu pa čekam. Ovdje? Tu, ovdje. Ma da, tu ovdje sam stanio u tem distoriju. Nikad nisam tu bio, ajde probamo. Prvi, ajde, kako hoćeš.
Izginem, izginem, krivit ću dolet. Ja ću u grad pa... Šali se, šali se. Ako skautuje naš ovaj, sredina... Naš AMX, mada... Je li vidi da sam na dobro mjesto? I moćiš da vidiš ove dole što prolazi, znači na J6, ako on skautuje. Jel dobro stojim? Pa dobro, gledaj samo da možeš da vidiš ovamo dole. Pravo, aha. Dobro, dobro. A, vidim to J6. E pa eto. Evo ga, dobro, šak i on je brz, ne bih što. Jao, Hellcata sam sad mogao da pogodim, ali... mi je pobegao. Ko kaže bre da ne mogu da uhvatim Sapija? Evo, Hellcata mogu ja odavde da gađam, samo ako... Samo nek provjeri. Imam dobro iznenađenje za njega. Vidi ga, ovo je AMX, gdje se popio čovjek. Evo ga, i čvrčao. Trekao sam ga. Ja ih ne vidim od ovog distanca. Prebacio sam na he. Uuu, nešto me pogodilo, Dicker Max. Dobro, nije strašno. Ođe. Ovdje neprecizan. Top. Ovi sum mi nije jasan, znači lik se krije iza mene, a 5 puta je veći od mene. U gradu ovdje nema nikoga. Da, ovdje su pretežno skoro svi. I evo, okružen sam i zaginu. Stvarno je tim... poseban. Čujem sad. Nemoj! Dingova sam moja. Dobro, dobro, dingovala i mene ovam. Artiljerija. Ne znam što je da može to riješiti. Sad ćemo saznamo. Mogu. Opa, možeš. Ali sam gotov. Nažalost. Ne mogu, trekom. Dobro je. Udri ga se. Ima veliko... Ne mogu. Ja još nisam bio ovdje ovo. Sad je mrek mi je skinuo. E pa nema nikog ovo, sam samo ostao Dicker Max na sredini. 25 sekundi mi je, a malo prvi sam morao jer me trekovala, artiljerija me trekovala pa sam morao da se... opravim što bi se reklo. Ajmo IMX, možeš ti to. A, na kraju ćemo nešto dobiti. Da. I promaši ovaj FV. A dobro, to je AMX. Da, da se nervira. I ja džabe idem na dola. Ali dobro. Joj, dobro je. 3-0. Jel' tako? Mhm.
tri partije, tri pobjede. Koliko mi fali za 31.000 mi fali za, za suru 152. Dobro, polako, imam 10.000 nakupiti. Šta bih ja mogao, ajde ovako. Možda. Moram top da jurim na njemu, ne imam ona sve po defaultu na ovom tanku imam. Ovo sam nas ustrao. Jebika, izvini. Opa. Pošli nas veliku poruku da smo ja i ti tu da zna. Ajde mi ja sam promenu na ovu ovamu stranu, mada. Nešto imam loš opći. Evo idu i naši teškaši tu da. Mada bih, ja ne znam kuda idem ja. Idem ja levo, ajde. Ja ću da blojim scouta. Pošto je naš scout, ću da neki bot. T71. V8 mu je 250. Aha, imamo još boljeg. 1000 partija, teško. Imamo mi još boljeg. Ovog 125. Predzadnji ovaj. T34-85. Izletao sam se mnogo, sad će kromel da me. Možda i neće. Vlado Arki mene gađa od svih. Jeste, Sekira, došao nam je zverku iz Poljske. Još u ponedjeljak, kada će, nedjelju ponedjeljak. Trebalo bi da strati jedan večeras. Na stream da stigne. Mi prođe smo, ovamo nema nikog čovjek. Pići tamo uz brdo gore, nema ni ovdje nikog. Pa gde su? Evo ga, jedan bulldog, ISA 6. ISA 6. ISA. O da. Ja sam zaštitio našeg tigra. Popio sam metak umjesto njega. O, leđa. T-44 nam prošlo, s leđa nam idu. A, jeste, rekao je da ima poklone. Šta li nam je da one? A, ne znam, saznat ćemo. Ja mislim da mi je li da ono narukvicu što svetli, mislim što ne svetli trenutno, ali... Sa turnira ono što su delili. Mi smo probili sredinu, polako. Mi smo ovdje probili? Da, vidi. Vraćaju se svi. A daj, da li je moguće da artiljerija me ovako... Mapeš. Izloguje mi, zbog streama mi izloguje i ja prerano opucam, u stvari animacija nije završila i nije se skupio nišan lepo i promašen ga prvi put, a drugi put opalim. Dobro je ovo bilo, ali mi se malo se izluče. Idu četiri. Dođi bulldog. Koliko smo se ovdje izretardirali.
Enemy armor is damaged. Da. Te 3-4 znači ništa ne gleda. Ovdje su na one hit i Panther i AMX. Evo, tek je sad krenu. Dobijemo i ovo, da. Mhm. Isto 6 nam je, ako vi uspite da kepujete, to je pobjeda. Ma dobijemo. O, daj si laki. Nije sveže, ovo je 3-4 dana stara, ovaj. Morao sam, nisam mogao da izdržim je. Doći. Rikošat. Ne znam da prebacim uopšte na ove eksplozivne, makar nešto da im uradim. Ma dobro, ma to je. Ne mogu da probijem, nije donja ploča. GG. Ura, 4-0. Ne pobedili smo to Zverko. A, da, Zverko ne moraš da dolaziš. Ako nas kojim slučajem sluša preko radija, ono. Zverko, nemoj dolaziti. Ajde, još jednu Škodom po meni. Ajde, ja ću jednu Škodu. Ali, slabiju Škodu. Može. Evo, Laki je inače počeo da studira ovaj... Da, vidim da pogleda. Da, počeo da da malo studira World of Tanks. Da li to znači da će da nam se pridruži u nekom streamu, vidjet ćemo. Čekam odgovor. E, ja mogu da se samo okrenem i zapičem pravo gore. Relativno sam dobroj poziciji. Ja, mrzim ovu mapu. Ja ću dovoljno, sve muvam oko. Pa idi ovdje možeš, u hangar. Jel, dobro smo dobili ovaj... Da, opet mi je ok, matchmaking. Matchmaking, to. Ajmo, KV, mrdaj. Ohoho. Dobro, ovi naši će da završe ovo Škodu. Ovo kod kepa nema ničega. A, saznat ćemo kad dođe Zverko do poklona. Mi smo gore probili skoro. Polako ima njih u drugom redu. Verovatno da. To mi je na kepu nema nikog. Je nema Artija ovaj na mapu. Da, nema Artija. Da pravim ja ovog pešak i sedam da ubijem, ali teško. Pošto on gleda tamo, gađa nešto drugo. Ču moći iz jednog klipa. Blokiraš me T-34. Dobro je. Pomeri se. Nisu me probili. Ovo je Luk. Kako se iskljeta, je bio jako uporan i nije uspio ništa da mi uradi. Dobro, KV1 je tu. To je već malo pozibiljni. Neka pomoć. Opet vodimo 6-1. Da, ovo jako dobro smo došli. Oj, KV1, kao da je AFK, jeste AFK, nije AFK. Ovog ne mogu KV1, da.
sad me je otkinuo. Pijum. Ali sam ga završio. Ajmo, juriš, juriš, idemo. Ajmo lagano. Ključeva tenka, ohoho. Zverko Keymaster, a? Da. Obio sam im jednog tenkić. Ja. Bravo, bravo. Tamo sam teo ovog zadnjeg da udarim, međutim su me predohitrili. Narokit se podlogu za Mišlja, poljsko pivo i ključeva tenka. Poljsko pivo za mene. Da. Dule, Dule dao dips odmah na poljsko pivo. E pa sad ćemo. To je to. Aha. A ja sam uzeo malo da promenimo. Čekaj da vidim koji se vidim. Ajde još jedan. Možeš, da, možeš bez problema, do devetke ćemo upasti. Valjda do osmice naj. Do osmice. Naj ono. To bi bilo idealno. I da, ovo je više nego idealno na ovaj... Da. I šta nam kažu gledalci na... Evo, tu su sekire i laki. Ne znam, nisam ovaj... Oni pišu najviše. Da, večeras nismo izgubili ni jednu partiju, već koliko imamo? 5 pobjeda za redom. 5 pobjeda za redom, tako. Da, 5 pobjeda za redom. A sad ćemo, kako bi ja rekao, po ovom 36% šansi da izgubimo, ali ja već. Ali, sad ćemo da vidimo, da. Ja idem na kep odmah tamo, iz onih brda da se krijem. Po šumama i gorama. Aj, a zašto imamo dobar matchmaking? Ja nisam igrao 5 dana. Ja, moguće. Znaš, i onda sad dobijamo sve onako easy modove. Tako da neću igrati od streama do streama da bi ovaj dobili što lakše partije. Ja, ajde dole. Pokreni auto. Ma, stavio sam mu da nastavi da ide, ali nešto izgleda ovo. Ne radi ti R. Ne radi mi Enter. Baguje mi ovaj... Baguje mi ovaj modpack, ako ti gleda nešto. A pa pogledaj, kad stigneš pogledaj ovaj... Mogu ti spakujem, ja u stvari ove moje addone da ti okačem. Pa probaj njih samo. Oni su sadrženi već u ovom modpacku, ne znam što. E pa ne... Recimo taj jasni kraken, koji je sadržan u ovom obliku. Ali ja sam ih navodno kao nešto i update-ovo i nemam pojma ni ja. Pa ćemo da vidimo. Ajde imamo šta mogu ja da uradim ovdje. Jedan dobru depresiju, topa. Ja čekam da provjeri ovaj. 29, njega ne mogu da probijem tako ovo. Ja mogu, samo kaže gdje je. Ovdje do. Te 29 je moj me izbjegovo, ali nema, nije strašno. Ne, nažalost ne. Ja mogu. Kako maši? Ne mogu da, tako se dobro pozicionira da ga ne mogu pogoditi uopšte. I opet neću ništa uraditi sa ovim, sa dobrim tankom da kažem. Ćemo da se prestrojimo na ovog su. Ide malo rizičan potez jedan. Da rašem, ajde, neću zaginati sigurno, ovaj, ja te pokrijem, ja sam gore. Kao, to mi plaši. Dobro, je ubio sam ga. Ne ide nam loše ni ovdje. Da, dobro ide, skroz dobro ide. U AT-15.
A njega ne mogu. Tek njega ne možeš probiti. Ništa, mi smo na kepu, oni moraju rešavati u nekom momentu. Naš Arti dobro gađa? Da, pogodio je ovoga te. Nemoj mene. Ubi ga Helm ako ne može ovako. Gađim ga donju, nema potrebe. Ali dugo, dok ja reloadujem na He. Da li mogu KV da sklonim odavde? Budi ti u kepu. Kak. Pazi slednji ti da. Da. E, ubi me te 29. Kako mi je ovaj dingo bio? Da li mogu tigra da rašavam ovdje? Sad ćemo da vidimo. Ne mogu. E, ovo me sad brine. Pomoć mi je sad više nego potrebno. Da. Ovaj Diker Max naš je toliko očajan da ja nemam reč. I naravno poginuo je dečko. Ajde, idem u garažu. Pa dobro, moramo neki da izgubim. Ali nije to, nego kad dobijem top tier, dobijem retard od tim uvek. I tako završim da ne kažem šta karijera. Evo ja sad ne mogu da izađem iz igre, pritiskam escape, ali ništa se ne dešava. Aha! To što mi baguje, tako da morat ćemo da sačekamo da ga ubijem. Ajde. Da ne gasim ceo. Što ja nisam dobio? A ne, ja sam igrao sa Škodom. Sam ja mislio da sam igrao sa T-34 iz nekog razloga. Pojma ne. Evo, izgubili smo. Aha. Ićemo neki tier 8. Ajde, može. A, kako je došao Laki, tako smo izgubili, da. To je to. Op, dobar matchmaking opet. Da li ja, ne, daleko sam, ne mogu da se popnem na brdo. Baš sam daleko. Nećemo da jurimo na brdo. Nećemo, da. Zeznemo. Ja ću ovom u levo da se mislim. Ja ću na brdo da je ovi sniperi su naši. Stvari ne. Vidjet ću. Uglavnom, stavio sam novu ikonu za šesto čovo. Sad mi je onaj Patrik iz Sunđer Boba. Da, ne mogu, baš sam ono daleko bio što se tiče. Uu, koliko mi je sad spora, isto trojka pol se spade. A, uspjeli su naši da osvoje brdo. Ili jesu? Uspjeli su, da, fenomenalno. Dingovali smo se međusobno, ja i moj parnjak, isto 3. Sad sam ga promašio. Opa, Conway, probio sam. Uuu, istu ga je odvalio. Probio sam drugara Conwaya.
Ma kako pogledaš zemlju dva puta dok ne čorak? To su dobri minus. Ja treba pomoći tamo da se decapuje nešto, jel? Dobro, dobro, pitam. Op, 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 op. Ja se provokao, gore sam na brdu. Stani, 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 stani. Ajde, ima šta možemo da uradimo. Da, i taj koji kepuje, koji kepuje i sa 6, naravno. A, nije, promijenilo mi se opet na Quickie Baby. Promašio me, promašio me, promašio me. Sad ćemo mi to decapujemo lagano. Critical hit sam mu na zadao. Gađam ga u... U treka ga gađu. U nadje ću nešto da uradim, ali... Pazi dole, pazi dole. Dobro je. Jeste ga rešili, jest? Sad ćemo. Dva puta ban. Isu me sklon... Odvalio. Sad mi kapujemo kao... Mi dalje držimo brdo, mislim da je ovo pobjeda za nas. Oni ne mogu da... Gađem napravo kroz zid. Uuu, ali ga odvali. Isu. Ja, zaštitila ga školjka. Critical hit, da bouncemo me ovaj AMX. Ajde, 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 izbiri još jednom. Trebalo bi da dobro. Evo ga ovaj nemački bulldog, pobeže mi. A, ne. Ne, ja sam zagrebao, ne, trekuje me ladno. A tamo mi je lepo krenuo, 1500 damage sam naneo i... A, pa ovaj vas zajebava, ovaj, Grandolf. Grand finale, Grandolf, bože, ja ti tam skraćenicu. Više ne zajebava. Dobro, dobro. $40,000 sam dobio novaca. 2000 expa. Ja zaboravio sam, rekao sam sebi imam na početku streama da ubacim onu, da mi se posada, 200% više exp kako ić ide. Da, da, da. I zaboravim je. A, dobro. A, ja moram, ajde ja ću isto onda, isto ovo. U stvari aktivirat ću sada, briga me šta, sat vremena mi traje. Da, da. Samo da vidim 10 raci, zaboravio sam. Ideš na svoju... Da, da, da. Personalne rezerve. Je li tako? Da, personalne rezerve.
14 ih imam, 100% više expa imam. Gdje imam ovdje? Activate, evo. Neću sad. Ne vezi. Može? Može, može. Mislim da nam je ovo dobar matchmaking opet. Pa jest. Ove dve iste trojke ispod tebe su ovaj bol. Oni su Hrvati. Da, klan. Ali su neki nubovi. Da, da. 46%. Izgleda, ili botuju zajedno ili igraju zajedno non stop, pa im je i sličan skor. Ali verovatno igraju zajedno konstantno. Opet ova mapa, pa ja ću def. Idem ja za tobom. Haj. Da te pogura malo. Nemoj da se mi. Nemoj ti se. Hvala, hvala. Uuu, letimo 40. A? Kaže samo kada stavim, ti sad samo skreni u neku stranu i ja idem dalje. Tako, odo ja vamo, u brda. Po šumama i gorama. Evo, naviku sam u ostalim igricama shift da pritisnem da bi zakočio, ne znam zašto. Evo, nato, otvorio smo sezonu. Imamo tri artiljerije imaju, pazi. Budi pažljiv. Da, imamo pretplatu na ovu mapu, što kaže sekira. Kako ga je sklonila artiljerija. Pobliže mi tigar, sa nišana. A, ja ga jurim, ali nemam ga vizualno uopšte. Ja sad imam ono delit sekunde, ali... On će sad valjda kao da provjeri ovdje. Jeste, evo, krenuo je. Boga mi, ovdje je veselo kod nas. Mislim, težak je... Da, da, svi su ovdje. Svi su ovdje, bukvalno. Mora da si šteka? Da, da, da. Tigra je neko zvalio, verovatno artiljerija. Artiljerija garanta, da. Ajde te 34, probijer. A ja sam to završio. Bravo, bravo. Idem ja napred onda. Ne idem robot tamo. Ne idem napred, ne idem napred. Idem, čekaj, dođi, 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 dođi. Ja, pogodim ga u kupolu, ali ništa. Prolete, projektil, samo sam čuo ono, pšum, i to je to bilo. Dobro, ništa strašno. Ništa strašno, Pavle. Ne smijem ja da krenem ovdje ime i... Nemoj, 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 nemoj. Ja sam sam. Ne, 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 sve je cool. Kako me promaš? Ja sam prođeli drugo krilo sa leđeći i konjkovati naš. Oooo, da, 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 a, ovo je pobjeda, znači. Još jedna pobjeda. GVZ gore. Ja ga ne vidim. Mislim, znam gdje, ali ga ne vidim, to hoću da kažem.
Ništa mora. Ova naša artiljerija. Ovdje vam reka. Evojte, čekaj, nisam, što ishitreno puca. Ubili su me. Do you wrong i titula. Titula? Titula? Evo što kupo ovdje. Nisu me ovi moji pokrili na BZ, i pazi i sa tri ti krenu. Točnije dva i sa tri su krenulo. Niko te ne pokriva, nažalost. Nažalost. Evo ga te 54 izašao u pomoć. Hvala mu. Sad. Jaj bre. 4 help. Ajmo te 54, ajmo, bravo. 15 na 4. I... To je to. Ja blamujem našeg HTC-a najviše. Šta rade ovi naši, znači... Dobro, dobit ću. Jel izlazimo ili gledamo? Šta će se desiti? Izlazimo, dobijemo, dobro, dobro. Moj glas je preglasan. Jel bolje? Ok, da. Dobro, ne, smanjio sam na ovom programu. Aha. Dobro. A sad ne znam, sorry, a ti beš imaš samo jednu opciju, ili tako? Da, da, da. Ništa. Ovo će nas baciti nogu visoko. Evo sekeri da učinim, znam da voli ovog tenka najviše. Ajde, nema veze, bolje, da neće baš sa desetkama. Pa, da, da. Kao, bolje da neće. I devetke. Devetke. Ajde, valit ću da preživim. Pucaj gold. Pa izgleda ću morati gold ubaciti. A, dobili smo onu partiju malo pre. Da. 36.000 novaca sam dobio. Sekera drži mi palče sada. E, sad treba negdje scoutovati fino, pa ne zagijelti. Imaju jednu artiljeriju. Idemo Milo. Ja mogu da odam nuždu da obavim i kad se vratim, moji tank će doći do pola mape. Prošli put kad sam stao na ovom mjestu za scoute, blind shotovo me ne znam, ti su se nasmestili ovdje. Što idem ja dole, znači u motoru pa ako zaginem. Opa, evo ga. Njihov scout. Ha, ubiđa. Jeli, koji beše top od tih scouta imao onaj troll top? Od scouta 349 ima ovaj. Aha, aha, e to, to. Scoutujte mi muce, ljudi. Aaaa, tamo sam došao i sad nema ko da mi scoutuje muce. Alo? 37 i ru. Pa neće da probira uopće. Ovo je guža velika, znači probit će nam ovaj bok. Da, da, da. Ja moram se sklonim, ubit će me ovdje. Neko gađa vamo, ali bez uspeha. Ohoho, ohoho, ohoho. E pa pogađam ja. Ne pogađam ja. Kako me otkide?
Ne imaš to da traže. Oj, ti ne precizam to. Če, da li je moguće da mene gađaju svi? Poslednji sam, najdalje sam, najmanji sam. E, a komentar od Sekere, AT15A, pređena distanca 7 metara. To je totalno upravo, ono. A zamisli tako da imaš T95 Tier 9 Tank Destroyer, top speed 13 km na čas. Ma jo! Pori od malo. Pa ja mislim da bi izvršio samoubistvo, ono, kad bi taj tank dobio. Evo, zašto ja nisam reloadao, šta radim? Tebi je auto loader ili? Aha. Dobro, dobro. Da, ja mogu se sve promašiti. Ja idem polako, ali sigurno, sunjam se. Ja reloadujem. I muc je dobio batine. Ne zaleđi se mnogo tu, ima ih dosta jak. Muc je trekovan, da li ćemo uspjeti da ga ubijemo? Da, ubili smo ga. Bravo. Ali otišao mi je Emorek. Kako uspio Emorek da mi pogodi lik? Pazi, Emorek, 5,5 sekundi sa povređenim Emorekom mi je ovaj, da, reload. Da, da. A jedan 4 ovako. Idemo, 2-0. AT-15, tihi ubica, tačni spori ubica. Ja ću prođem ovdje, pošto nema nikog, idem da probam da im ubijem Arki. Ajde, ajde. Pošto sam na 100 health-a. Znači, ja sam ovo odradio pro. Mislim, nije pro, ali... Ali semi-pro. Ali semi-pro. Critical hit i trackujem ga i to je to. Jesi našao neko artiljeri? Ne mogu. Kaj možda je krenuo vama naprijed malo? Vjerovatno je krenuo vama, ja sam prošao u stranu. Vidi da nije negdje ovdje, močvani deo neki, ne? Aha. Na most, pa ubi ga neki, tako znam da. RHM ga ubiti. I ja te 15 stavio u garažu sa cela 2 kilo. Užas sam dva last hita onako. Evo, šta sam dobio? No, skal. Personal reserve, aha, 200% exp po borbi. I 100% exp po borbi. Opa, hvala im. Hvala im, hvala im. Ja nisam ne znam koliko ekspa, joj, ovu mapu volim, ali ne volim kad imam desetke u njoj. Ćemo gore dole? Ili, kako? Pa ja ne znam gdje, neću. Pa ja ću gore, da. Dobro. Pa ja si, ja sam i sad idem tvojim putem. Tu negdje da se muvam. Ja sam... Ovako nešto, a? Da, da. Nema artiljerija, tako da... Pazi, jedno smo izgubili samo, ali tako? Pa valjno. Sekira? To kad je Laki došao. Da, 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 kad je Laki. Čim Lakija nema, gotovo, odmah pobeđujemo. Notiraj ovo, Sekira. Lakiju ne dozvoljavati pristup na stream. Ja vozim ovoga, druga ko... formu u protezao, znači. Ma da, i AMX isto tako, onaj ECLO. Ovo je još lakše se prevrne.
E sad ponega treba scoutovati, ja ću ovdje u župun. Svi su izgledali dole. Na, evo ga blaki. Evo ga bačeti, jao. Ne, nazad. Vidio sam, gledao sam finale, vidio sam šta su sposobni da urade. Ono... Da. Evo ga, ovo dečko izgleda malo optimističan. A sad? Da, opće. Ima podršku da je sam mogu da ga rašamo, ali ima nekog iza njega. Tu ovaj IMX 30. I Dingovo mi je sa boka mi je Dingovo. Samo ću ti to reći. U, tu su i... A, da. Zvezno to je ovdje. Ja sam ovdje zatvoren garant. Ali dokle god su moji tenkovi tu, oni se povlače, nažalost. Pa da. Aj sad ćemo da vidimo šta možemo da uradimo. Samo da me ne trekuje i bit će dobro. Kako maš, tako znači. Probio sam ga. Dobro, uzeli smo prednost. Ma. Gde me nađoš? Beži. Au, moram dole, ubiće me AMX. Pita jedan od gledalaca da preporučiš neku kafanu u Smederevu. Evo, upravo sam se ubio, znači kad si me pitao. Samo ubio sam. Nisam ja kafanski čovjek, ko što ljudi misle. Ali ja smo, recimo, biblioteka imaju dobra rebarca na Kajmaku. A, čuli ste. Biblioteka za rebarca na Kajmaku. Sad idi lepo tu biblioteku i traži neku za ovo reklamiranje, da, traži upravo to rebarci traži, da. Šta, jao. Kako se držimo na ostalom delu mape? Delom jer smo jako dobre pozicije. Da, mogu ja sa donje strane da priđem, a? Ako su ova dvojica tu, mogu. Ne! Dobre, ovo smo rešali. I posljednja tri tenka su... na midu, stari, fali im jedan. AMX im fali, ne znam gdje. Ajmo ga dola. Cool. Dobro, dobili smo još jednu mapu. Madara je BG. Ljudi, imate... dobru pečenjaru, kafanu pečenjaru, MB, na izlazu iz Beograda ka Mladenovcu. To je tamo prema Mladenovcu. Jest. Daštara. Da, ali Daštara je propala. Jel tako? MB ih je pokidao, što se tiče jagnjetine i uopšte na pečenje. Da. Baš ih je pokidao, ono. Šta bi sad mogu da igram? E, ja bih još jednom odigrao sa... Ček sam da vidim koliko sam ne dobio expa. 51%. Dobro, i to je nešto. Ja bih opet sa ovim igrao. Sa ovim tankom. Aha.
Tako je. Da, Mladenovac skida, to je definitivno ono. Baš sam ovaj bio pre neki dan, vraćali smo se iz Čačka sa terena i sratim u MB. Nismo se dobro proveli, a znači bilo nam je teže taj deo preći tih 15 km do naplate rampe nego onih 200, ono. E pa da, eto, pametan čovjek, kaže kad god se kladi o nešto, kladi se u pečenje u MBU. Ne može da promaše nikad, bukvalno. Ne može da o mene. Gdje da stanem ovdje, obično, aha, idem, da idem ovaj, desno, da idemo ovamo negdje. Nemam pojma. Šta znam, ja probam. Ajde, valjda ću moći da stignem. Ne želim da dajem pare na gusenice i okop na ovom tanku, jednostavno. Na motor je gusenica. Dajem 11.000 za 5 km na sat više. Ne. Ajde ću probati da se rašujem do brda. A neće to ići, evo ga Kronvel. Ali maši, dobro, dobro. Dobro je, dvojica idete, da. Arkina ti promaši. Činu, brate, gledaj malo, bože. Au, promašivo, znači, taj strašno. Lada su oni ovdje, ja nisam ni vidio. Eto, kaže ti sekira, što nisi uzeo? Znači, uopšte nisam vidio da su dva tenka još gore, oni su se popili s druge strane. Da, da, evo vidim da su pretežno. Pretežno su svi. Kaže sekira, treba se da uzme 6.25 da se zajedno snajpujemo. Da, pa može, ajde, to sljedeći. Sljedeći game. Ispunjavamo želje. Juuu, kako su ovi prošli ovdje bre? Ja sam najebo sada. Nemam pojma. Da, da, ja sam najebo. Vidim mene što stojim na sred poljane ovdje. Ovo mi jedino pada na pamet, brate. Vjerojatno će se zajebati, ali... Da, ajde Matilda. To je to. Murs. Ao bre. Oh. A ne mogu ništa da uradim sam, a ovaj, ova dva naša, ja ne mogu da vjerujem koji su to bolidi, pa otprilike. Šta on može da uradi, osim da smeta timu, ništa ne mogu raditi. I ovaj moj tank se popne na kamen i tu me trekuje na sred kamena. Koliko sam, one... E pa ja nemam sad, stani, ja moram onda ovako. A čekaj, CDC ti je jedan? Nije, mogu njega, ajde. Ali upašit ćemo ovako, upademo na osmicu, ja mislim. Može, stavi AT. Da, ovako idemo do... osmice. Možemo posle da odigramo jedan, jer deset kore radi. To jest ja dozem deset kova ti ište. Da, može. I da ti dođe onaj top tier i mirni smo. E, ja ću na AD1 i to ću se uštekam i da ih čekam. S obzirom da ovdje ne može niko me probije osim i sa boka možda. Idem da, ja obično kad sam ovako nekom tijelu jedim i rašujem onda. I samo odbijam ove.
projektila. Da, zamisli koja je ironija, čovjek. To, to. Nema da se kupi taj E25. Nema odavno. A to je premium tenkić. Aha. Nisam znao, ja sam mislio da je on nemačke neki. A vjerovatno ću da ga ubaca u neki ovaj... Pa teško. Njega i taj 59 mislim da neće vraćati nikad. Možda neki specijal event ima ili tako nešto. Pa to, to. E25. A to vidiš. Evo. Mi je tank sad napominjam drugoj najveći broj, najveći broj odigranih partija posle te 34. Ali nešto mi ne leži, nema neki procent. Da li ćemo ga mi ubiti ili će mi neko uzeti kill, vidjet ćemo sada. I jedan ulaz za A. A ljudi, već sam blokirao 800 damage-a, a naneo sam 500. Ne, naneo sam 1000. Dingovo me lik, ne dingo, trekao me. Srećom ne znam gdje da mi gađu. Mi smo dobri ovdje. Dobili smo prošlo. Da. Ništa. Idem napred. Ovog IS sam odvalio. Mi smo prošli ovdje. Eno ga Jarki. Ko ga vidi. Možda ga i ja vidim odavde. A ovo sam se sad zajebao. Da, ja se zajebo. Krenuo sam napred. Pohlepa, znači ne igrati pohlepno ovako. Ubrit ćemo mi iz boka sad. Evo ga njihova T15, sada da ga slankovati. On je krenuo dupe, ne? Nije? Nije. A, gotovi. To je to. O, beži. Gaz, to. Dingot. KV2. Evo ću se KV2 da odigram sljedeću. A ja mislim još da nemam repair kita, imam ga. Boga mi ćemo ovdje izgubimo kako je krenuo. Ovdje sam ja kriv, ako se nešto desi. Ja sam mogao bolje da odim. Gledaj pravo naš cap, gore, naš cap gledaj. I sad čekaj, bravo, to je to. Pazi, evo ti ga OI. Koji ne gleda u tebe, kada ti je dup, možda mu izletiš i da ga... Evo, ubili ste ga, bravo, pobjede. Pa bukvalno smo svaku dobili večera, sasvim ona jedna. Da. I to sam dobio 2000 expa, sam dobio na ovom tenkiću. Ja 3000, ne znam kako. Pa dobro, ti si i preživeo si i... Aha, misliš još jednom da odigramo to. Pa znam da. Ajde. Bukvalno Ferrari, ja. Opet smo dobili top tier. Znači, večeras nam je veća, bukvalno. Ali dve T29-ke nisu baš morale. Kampinovka. I dve artiljerije imaju. I 36. I jednog skauta, mi jednog skauta oni, dobro. Ja ću na brdu da kampujem negdje, tipa ovdje. Ja ću iza ovog kamena ispred mene.
Pa da ti je možeš. To mi je nekako najbliža lokacija, ono, prećeš ti stići do vetrenjače nego ja do Kamenova. Zanimljiv čep. O, vaginal. Totalno zanimljiv čep, da. Zuri se brzo. Da, da, da. Da ne bude R rating. 18 plus odmah. To. Kaže sekira, ili ti je 3 ujutru krenula vas. Da, da, da. Ajmo da vidimo ko će prvi da provjeri. Čisto da opucamo koji... E, žbun, upaljeni binosi. Kamonet. Stuart. I moj kamonet je upaljen. E, vidim gun od Stuarta. Aj, provjeri još malo, provjeri. Ja ga ne vidim od kamera. A, ja ga ne vidim od brda. Ali... Koliko sam failovao sad s pomeranjem. Naravno, odmah si i mene, da, da. Pa kad si vjerno. I opet su mi jamo rekao, ali znači da, da, je. Teme, vidite si. Moramo da ubijemo Stuart. De. Me je pogodio S51 od... Osnovni 4 health, rekao. Ništa, prelociraj se negdje, to je to. Evo, ubili ste Stuart. Sad beži kako znaš i umeš. Neću baš da bežim, jer sad nema ko da me spotkuje, valjda. Ali znaju da, da si tu. Ja pucam na slepo. 76% min rate ima. Da, vidi ga ovaj stug jebat. Stvarno? A ovaj drugi ima 72%. Ajde ih dobijemo. U inat. Da, tu su im neki novi account igraju sam, samo... Samo te tankove s kojima. T29 mi je daleko. Zavrlo nema nikoga, to jest nikoga nisam spotkuo. Meni je oštićen i to, tako da ne mogu da ga popravim. Ja ću malo si izvalim ovu stolicu, ja. T29 ide dole, vada. Ovog ne vidim, ovo mi je daleko. A kome je spasno, vada 44? I, oj! Pogodio sa cijele mape, znači, pola mape u pokriku. Vrlo sin služit. Da krenem ja juriš preko cijele mape, preko sredine, a? Nemoj sad biti artiljerija. Da, da, nažalost. Hoće provjeriti ovaj prozor, ali... Ne mogu ga probati. Koliko sam malo šalirao? I da, lup. Eno ga ovi, eno ga ovi. Idemo bre, buši ovi ja. Ne. Dobro, dobro, polako, ali sigurno. Gubimo. Da, dobro, moramo neki da izgubim. Ne vredi, moraju se krenuti napred. Ovi moraju krenuti napred ako misle da nešto uradimo. Pa da, a nama je KV85. Dvoje dvojica, da, upravo to sam te da kažem.
A da sam uključio kirilicu, ne znam kako. Dobro. A shift i alt shift si vjerojatno kliknu. Aha. Alt shift ti meniju. A de, ajde bar snajpuju nego... Nego su... APK. Ajde šta ja radim, boa, imen ovo, stao sam sred livade jutri. Opa, ho. Tako je, udjel. Penetracija, bre. Penetracija. Udri Hellcatar. Ne vidim ga, vidim ga. Ah, ko je, bre, dođi mi na metak. AMX-a udri ili 67 to? AMX-a ću pre. Ne, pogodim ga u gusenicu i dinguje mi. Kako ne stavim čovječ? Ne vidim ih, da, ne vidim ih. A44, levo kod Artija. Enemies hit. Pali, pali, zapalio si ga? Nisam ga zapalio. Jesam, oh, nice. Aha. T-150. Crekovao sam ga. I... uništio sam ga, idemo dalje. Pa ovi još i dobili da su ovi. O, da, da su živi ovi. Upravo to. Ovi ja ne vidjet ću da... Ne vidim, ne vidim, ne vidim. Čekamo dalje ove. Brdo. T-29 ima malo health-a, to znam. Samo ga treba naći negdje. I ovaj IMX je vjerojatno full. Sad ćemo da vidim. Nema kodu kao. Evo T-29. Ne vidim ga, iza kući mi je. Sad ću ga vidim. Kubrika. Ubio sam ga. Još, evo, sad me neko detektao. Ubio i ja. Menje mjesto, evo ti ga MX. Gde da ga gađem u centar, nije mogu. Imaš i gold za njega solo na oko. Imam gold. Evo, Arki ga gađa. Da ga gađem u kupolu gore, onaj delić. Da, da, da. Ne, pazi, T-67 s te strane, ali... Uvod. Ne vidim je on, ne vidim je on. Aj, miksa probaj da dođeš. Još jedan hit i to je to. To, menje mesto, okreći se, gađi ćete Arki. Idi napred na T-67 s ovom. Ali je okretniji od mene. Pa dobro, mora se da... Da, moram ga scoutujem. Pazi, još... Oj, oj, ovo nije, stari bio, ovo je Hummel bio. Dobro, Hummel ima 20 sekundi još. Trčimo. Popravi ovaj... Jes, popravljeni vozač. Nemojte trošiti, bre, a dobro, doduše ovaj... Ovaj ima brzi reload, ovaj FV. A M4 nam je APK, verovatno. M4 ne znaš što stoji tamo, znaš. Ovo i ko znam da je otišao, T-67 ti je brz, tako da... Pa ništa, idem pravo ovako. Da ja nisam onako glupo zagrano na početku. Ovo realno mi možete zabijeti. Tebe sam Arti može ovdje da... Pa može i ovaj T-67. Sorry, ne može, on je mene gađao sa goldom i sve sam u bounce ovdje. Samo slojiđa može da te... E, sad da T-7, njega ne može... Ne mogu, ja idem pravo ovako pa ću da im uđem na cap. Da uradim to. Evo, neko me... Ne, neko me video. Detektovan sam. Pa kreće se, to sam što čuo, da te ne pogodi Arti. Što u principu nije teško. Ali vidjet ću, evo. To je to. 500 damage. I Hummel me završio. Ovog ću da reportujem. Da, GG.
Hoćemo jednu sa desetkama ili šta? Može, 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 samo da reportujemo ovog da je bot. Ruge. Ma jeste, pa botovi se kreću isto. Dobio je 3 reporta od mene. Zbog njega smo izgubili, zato što makar nešto skautuje, ja bi imao pregled i mogu bi nešto da uradim, ali ovako... Čekaj da vidimo. Naši gledalci šta kažu, koji sekira. Sekira. Naši gledalci sekira. Ne znam koji tank tražio prošli put bio. Ćemo posle ovu jednu kave dvojku. Može. Evo ga, dude, you are wrong, dosipa so na rano polako. Maja ima ruš. Ne. Ovo što ti ga reportuje, ko? Ne, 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 ne gleda, nego gledalac jedan. Jere. A ono je M4, ono je debilo, ono, ja ne znam, ko je to uspio da napravi tako debilno? A ovo gdje da idem sad? Ham, ham, ham. A gdje god odem neće mi biti dobro. Neće mi biti dobro gdje god odem. Znaš šta, ja ću pustiti prvo da se ovi ispoubijaju, pa ću onda ja. To ti greba iz te treke. A, se parkira mi, da je volio. Pitanje da li će neko uopšte da prođe ovdje. A, ovdje možda i prođu. Evo ih, evo ih. Dve iste sedmice su krenule polako. Ba jeste nasiti me. A tu je i jesto. Dva put me. Znači dva put me trepao. Da li ja mogu Jack Tigera, Tingera? Jack Tigera? Ne mogu. Ali, i sa tri može mene. Ne. Uff. Samo bez nervoze dole. Dobijamo mi ovo. Možda. Sa 30 se mačujemo ovdje. Dinguje i on mene i ja njega. A ovog puta ne. Da li ja ovo mogu da probijem ovdje? Ovo puta ne. Kako su mi pobegli? Ja sam gotov. Kako ne, top, znači sa ove blizine promaša. Ja sam gotov, ja ne mogu da vjerujem da ovaj, da smo imali APK tank destroyera u sred bazi. Ne vjerujem da. Digovo sam ISO-3 sa zadnje strane.
Evo ti ga dole, a dolazi. Dobro, nije tebe roko. Oho. Bravo, ooo. Nemam repair kit, nemam ništa gotovo. Ćemo nazad u garažu. Ajde. E, KV2 ja uzimam. Samo ovog puta da se ne zajebem, da ne reloadujemo ovaj municiju koju treba. Kad smo već kod te municije, daj da je izbacimo ovo. Stavim samo 5 ovih. E, imam premium, 24 sata. Da, to je ovo što ste dobili za... Što ste dobili za... Dobili smo za ovu godinu. Da. Eto ti. Znači, moram sutra igrati opet World of Tanks. Ja, kako je mene nervira kad imam premium, onda sam... To. Da mi ne propade. I ne samo to, nego puta 3. Još to, da. Makar da odradimo daily, ako nešto drugo. Ja nemam pojme gdje će s ovim tankom, na sredinu ono, mislim u grad. To, u grad. A ti ga nisi ja? Nisam kupolo, nisam. A uzim si ovaj trolgan? Trolgan sam uzeo. Znači može na obe kupola. Mhm. A brže ćete reloadovati sve? Pa zamenit ću, sad mi je 25 sekundi. 25.31. Ne znam. Meni je 20.25. Ali nemam nikakav dodatak za brže reloadovanje. Mada bi trebao da uzmem da došu. E, nisam vidio koliko para imam, mogu da znam tank, ljudi. Aaaa, Leopard. Jao, promašio sam ga za 8 km. Aaaa, nije mi se skupio ništa na vreme. Vidi mene gdje sam stao, koji sam? Lado me je Arki van shotovo, znači ne vero. Cool. A gdje je mene od svih najdje da van Pa gdje su im ovi tankovi silni? Dobili smo, da, ja sam dobio 2000 expa čak. 45. 43.000 sam dobio novac. Murš. Pogodio me Panther, ali... Kakva je situacija? Pa nije baš nešto povoljna. Dobro, nije ovo. Mislim, za mene nije povoljna. Da ti ga mu... A ne vidiš? Ne vidim ga, da. Pazi, ovaj T37 levo da se ne... Da, ja čekam ovog... T29, ali on mi samo kupolu ovdje da je... T37 je mrtav. Upa, ovo dobijamo, jebat.
Hoću bar nekog da pogodim, bre, ljudi. Evo ti ga Jack Panther iza trpe tamo, sad čekaj ga, on će se vrati nazad. Ajde, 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 ajde. Ovo ćemo da dobijem. Da, da, da. Samo ja ovog Pantera sačekam da mu kažem neke stvari. Ako on mene pre toga ne sačeka. Evo ga. Eno ga. A, dingalo sam ga. To. Artiljerija. T-29 mi ipak. Ja opet ne mogu da izdim iz igre, ne mogu da verujem. Iz vagona. Aj, baj će se završiti brzo. Šta vi na sredini rade ovdje, znači? Evo sad mogu. Šta ćemo sad? Još jedno sa desetkama ili? Može, može. Ovo ćemo, boga mi, pitanje da ćemo mi ovo dobiti partiju. Evo jedan ono sa desetkama. Dobro. Što ne volim da kucam na ovim telefonima nešto. Brm brm. E baš mi interesuje ovaj, koliki mi je sad ovaj VN. Posla večerašnje lepe serije pobjeda. Sesije, da, da. E, dobili smo ipak. Fino, fino. Juju, ovamo idem. Gde sad ja da odem ovde? Da se ne zalećem ovo. Ovo je CVC na sredini. Scoutuje malo, a? Pobeži me. E, ali ja sam odnos sam ovamo, znači, ne mogu da verujem da su svi otišli. Ubili smo ovog CC. A mogu bi neko i na drugi flank ono kao? Pa ajte, evo me stižem. Mada ja ti nisam od neke... Nisam ti baš od... Flankova će nam znači... Ostavili su potpuno praznu stranu. Znači dingo sam 140, ne mogu da verim. Dingova se, dobro, čuti. Mrtav. Evo, stižem da se zagradim. Si ipak zagenuo, a? Opet, probili ovi naši ovu desnu stranu.
Marš bre, ma daj, a bukvalno su nas ono okružili sa obe strane, gdje god, pa da, ovi naši sad moraju da šire. Pa nemamo šta, mislim da je to, kim da li došao na zverku, nije. Šta ćemo sad? Razmišljam. Čekaj, idemo, ajde ovaj T34, jednom, tier 5 jedan dodiru. Imam bonus na njemu, nisam uzeo. Ajde. Da, grevata da propadne. A dobili smo i onaj, kaže, e da, nisam refrešao XMM, ajde da kon učitao. Altabao sam samo na tren. Jo, bože bre, kliknuo sam na Aziju. Kako sam kreten. Aj tako. Evo, vraćamo se, mi se izvinjavamo. Ovo je Altab. Hoćemo u grad, a? Aj. Nemoj tako blizu jezera da prolaziš, mogu da se snajpuju nekad odande. Dobro, sad nemoj nekog skauta da... Ne, imao sam sreće drugim rečima. Gdje ovaj heavy gdje je krenuo, da, da vidim da vam mogu njega uopšte davde da... Ja ne mogu da ga probam. To ćemo da vidimo. Nice hack. Aaa, ovo ste ko se lep. Juj, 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 izvini, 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 dole. Nisi to guram, a? Izvini, ja nisam video. Op, čakaj, čakaj, čakaj. Au, koliko sam ja zidao sa ovim tankom. Beži, beži, beži. Izmijeni sad ti, ali... Nešto, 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 ne vidim. Ja sam bio u zoom modu, pa... Ne vidim ga, a vidim ga. Ali ne mogu ja ovo... Ja sam mrtav. Ne mogu ni ja da ga probijem, da. Šta ja radim ovo? Trekao sam ga ladno. Opravio se, dobro. Pomoć, pomoć. Stižem, stižem. Stižem sa boka. Pazi, gore ti je kao izgleda, bolje nemoj. Ma, daj, molim. Sad će meni KV sledio da dođe, to nije problem. A da. Promašilo me nešto. O, Pavle! O, kako sam...
ne vredi, da, a ja sam izgubio koncentraciju već ono, mnogo mi je. Pa i meni, nešto, hvala Bogu. Ne vidim, totalno gledam, oči mi idu na totalno drugu stranu, ono je. Oči ja, meni je ostalo još ovaj da uzem bonus, nisam uzeo. Ja ne mogu da izađem opet iz igre, znači. Aj sad čekat ću. Ajde, izaću na Altec. Ajde, ajde. Može. Jop. Tačno ono, pred kraj gubim koncentraciju i onda... Pa ne, pa nemoj da ideš sljedeći put sekira, mislim, nije u redu. A to je sekira? On otišao, kaže, nema me 5 minuta i odmah porazi, mislim, stvarno, dečko nije u redu. Gledaj, neće da me ubaci na server, na koji si ti, EU1 ili EU2? EU1 bi trebalo da je. EU1, da. Evo, valjda sam pođi. On me vratio u igru, brate, mora da izađem ponovo, jao. Izgubili smo sa... E, imam 1.200.000. E sad, pitanje broj 1. Nisam pametan. Da. Da li da kupim KV3 i imam ga otključanog, ili da skupljam pare da kupim 110. Pa što? Otključao sam jedan i drugi. 110 je 2.600.000. Možda bolje da idem na tier 8 polako. E pa mogu bi još jedan tier 8 da skupim. Da, pa to. Onda 110 koji ću da skupljam. Znači treba mi još 1.400.000. Plus 300.000 za posadu. A dobro. Ništa ćemo, znači ovu za kraj, a? Da probamo. Ovo i eventualno još jedno. Ajde, ajde. Zavisi koliko se odložite. Seke da kaže da uzim KV3. Pazi, cijelo ovo večer sam dobio jedan VN. Sa 624 na 625. Ne može da update-ujete kad izađeš iz igre, ja mislim. Ne, odmah update-uje sada. To sam primetio. Jedino ako... Ne, ali meni odmah blito. Ne, sada kampujem negdje lijepo. Da, možeš ovdje. Pa ili tu ili. Sekira kaže da uzim KV3. Pa kako? Pa idem na ISA4 polako. Pa to polako će trajati jednu godinu dana, verovatno. Pa u tom slučaju možda i dve. U mom slučaju možda i dve, da. E, dobili smo. Lada smo dobili, dobro. Da se manim Kineze, kaž. Dule. Da se manim Štorama posliješ. Ti igraš Kineze, a? Pa, slabo. Slabo. Ja sam ono light level. U stvari imam ISO2, ali nešto mi nije. Nisam ni počeo njega da igra. Ovdje nema nikog ovdje, znači, to je makar ovdje nisu nikog sklopilo. Pa, ovdje isto tako deluje, sad ćemo da vidimo. Evo ga ovi. Juju. Detektovali smo 3 tenka. I to je to.
O, pa što me niko ne pokriva, zna, po, bože, kakav tim imamo, ovo je, evo, poraz u najavi. Ajde, podignu to. Odakle me pogodio? Artiljerija pokušava da me pogodi. Pametno, pametno. Ja kidam ovog pantera, ne znam šta ga je snašlo. Ja ne mogu da probijem T26, T4 uopšte. Ne znam, mi te treba da ga gađem do dušu. Kometa? Kometa je morala biti ubivena. I panter isto. Ništa, mi idemo ovamo gore na kep. Ajde, ajde, požurite, ne, samo, ne, samo požurite, da, samo požurite. Jer mi smo u dugovnima, blago rečeno. Do duše, ovo i nam je to, ali rešit ćemo ga, valjda. A šta ova dvojica radi, znači? Ja ne mogu da verujem. Pa ja ne mogu nikak sam da ubijem ovo i ja. Opa, dobro smo se ovdje zadržali. Ah, ne mogu ja ništa ono. Ono šlajpe možda šta? Ne neki pes. Sad ćete me otkine. Hiljadu 500 demilja sam nanao. Toliko od mene. E sad manevrisanje, a ne može spusti top da me gađa, valjda. Ali možete zgazi. Možete pregazi, nemoj ispod njega, molim te samo. Evo ga, dolazi ti Isu. Sad ću Isu da ga završi. Da će neko da mi pomogne? Evo, evo Isu, završi ga Isu. Lepo, lepo. Pa gađao sam ga pretežno u donju ploču, ali gornji deo, da, i moja greška je bila. Ajmo dole. IMX daleko. FV ima šta da nišamo. Pa, on je brz. I ti si brz. Ali ne gledate, ne gledate. Bravo. Ajmo, še jedan hit, bravo, to je to. Tu je negdje IMX 50-100, a? Da. Idemo s druge strane na šafija. Boga mi čukalo. Gde su bre, kako šta je te ovdje? A to je preostala družina, 4 tanka. Ovaj te ne vidi, Tiger, to jest ne gledate. Probaj ga trekuješ odmah. Beži, sad beži. Dobro je. Bravo, bravo, bravo. Ne znam da je onaj MX50. Umro. Umro. Bravo, bravo dole. Bravo. Nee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 e
Evo, TV 26 4, idemo s leve strane, moj savjet.
Pa si tu cijelik. Ajde. Hoću brzo pa. Pa područno. A nije tu gdje? Tu je, tu je. Ćao Dule. Otprilike. Ništa, donju ploču sad ga čeka i... Bravo. Jebiga, ajde imamo kako će da završi. Ovo je bilo fantastično, to je to. Ništa ćemo za kraj ovako skinu da završimo, a? Može. Evo, dobio si bravo Dule od nekog iz igre, nisam vidio ko je bio pitanje. 4.500 ekspa sam dobio na is, evo. Ekstra. Lepti jebem, što bi rekli. To. Njemu, za njega samo skupio motor da ključam i to je to. A vidi ti to. Ja nisam kupio motor, jebate. Kao jedan govna i ja. Koji ćemo? Za kraj. Pa, ja mislim da ovo postavim ovu. Kao? Ha, hoćemo ovo. Zajebamo se, ne, nećemo da kvarimo. Da kvarimo ovo tole. To. Ništa ljudi, hvala vam što ste bili uz nas. Pa se vidimo sljedeći sredo onda opet. Jeste, vidimo se. Ali, zdravo. Idem ja, pa